Ćao svima! Došlo vrijeme da se radi od kuće. Mnogima je to bio san, a nekima je i to realnost, a neki su i prinuđeni na to. Postoje ljudi koji vole da rade u kancelarijama, postoje ljudi koji vole da rade napolju na otvorenom, postoje ljudi koji vole da rade od kuće. A sada, kako je nastala ova nova krizna situacija vezana za COVID-19, takozvani koronavirus koji se širi po cijelom svetu, mnogi koji su radili u kancelarijama prinuđeni su da rade od kuće. Sada, rad od kuće nekima može biti zabavan, nekima može biti dosadan, nekima može biti težak, a nekima može biti krajnje komplikovan. Pa se rešio da snimim jedan video koji će vam malo jasnije objasniti neke stvari i možda vam može i olakšati vaš rad od kuće. Pa ću vam reći par stvari vezanih za to. Prva i osnovna stvar jeste da vam je potrebna podrška porodice. Vi morate da shvatite jednu stvar, da vi imate svoje radno vreme. Vaša porodica isto mora shvatiti da vi imate svoje radno vreme. To radno vreme se mora ispoštovati. A vaša porodica mora, znači ne znam da li vi živite sa bratom, sestrom, majkom, ocem, sa ženom, decom, znači svako je individualan. Vi morate imati podršku one druge strane i morate biti prilagodljivi jedno drugome. Ja, hvala Bogu, imam punu podršku od svoje supruge, od svoje dece, znači oni su naučeni da ja kad radim, imam svoje radno vreme, odradim svoje radno vreme, mene niko ne dira, mogu da dođu nešto da me pitaju naravno, ali nema ono uznemiravanja tipa da mi skače neko nad glavom ili da me oduzimaju od posla, ne, znači kad radim svoje radno vreme, kad kažem od tad do tad sam zauzet, to se zna, zauzet sam, moram da odradim svoj posao. Tako mora i vaša porodica da se prilagodi vama. To je prva stvar. A paralelno, vi morate da se prilagodite vašoj porodici. Znači, tu mora da se stvori neki, kako da kažem, dobar dogovor, gde ćete jedno drugome da se prilagodite i da vaš posao ne utiče na vaš privatan život. Znači, vaše radno vreme je, svako zna svoje, znači nekome od 9 do 5, nekome od 8 do 4, nekome od 4 ujutru do 12 u podne i tako dalje. Znači, to je ona bitna stvar, da imate tu svoje radno vreme koje vam je fiksno. Ako iseckate svoje radno vreme, tu možete upasti u velike probleme i velike komplikacije gde ćete izgubiti taj neki koncept posla. Znači, gledajte da ne cepkate svoje radno vreme. Tako se dogovorite sa svojim šefovima, dogovorite se sa svojim klijentima da imate to neko radno vreme i njega morate da ispoštujete. Takođe, znači, osim radnog vremena, vi morate da vodite računa i o svojim radnim obavezama i navikama. Znači, da se te radne obaveze i navike ispune i da ih vi praktikujete onako kako najbolje znate i umete. Ne sme vaš posao da bude poremećen sa time što vi radite od kuće. Znači, sa svojim direktorima, klijentima i tako dalje, šta god da su vam, znači, šefovi, vi morate da imate sa njima dobru komunikaciju, da ste im dostupni u tom radnom vremenu. Također, nemojte dozvoliti da vam oduzimaju vaše slobodno radno vreme. Znači, slobodno vreme koje imate. Znači, vi ako ste rekli da radite od 9 do 5, vi u 5 gasite svoje socijalne mreže, doviđenja, prijatno. Znači, nemojte dozvoliti da vas pritiskaju. Nemojte im dozvoliti da radite prekovremeno, ako ne morate da radite prekovremeno. Znači, to su stvari koje morate da vodite računa. Znači, često se dešava da vaši klijenti, vaši šefovi zloupotrebljavaju to, ti si kući, tebi je lako, ti možeš ovo, ti možeš ono, pa te cimaju i u 4 ujutru i u 5 popodne i ujutru u 7 sati i kad god im padne na pamet, znači to nemojte dozvoliti. Znači, zna se od kad radite, od koliko doviđenja, prijatno. Znači, to su te neke osnovne stvari u kojima morate voditi računa. Morate imati tu glasnu komunikaciju sa njima i to je to. Plaćanje, naravno, online, treba da vas isplate, znači pratite svoje radne sate. Ako koristite Toggle, ako koristite Upwork, ako koristite neke druge alate, znači koristite ih maksimalno, nemojte varati na vremenu koje koristite, znači gledajte da ispoštujete to svoje radno vreme pošteno, nemojte se igrati sa time, jer se lako mogu neke stvari ispraviti i to je praktično to. Što se tiče nekog fokusa na vaš posao, isto gledajte, znači ako ste već kod kuće,
nemojte da ste fokusirani na lupam socijalne mreže, na razne audio-video materijale koje vam mogu poremetiti fokus, gde vi umjesto da radite, sedite i blejite u nešto ili tako dalje, znači to isto morate da sklonite od sebe, morate imati tu neku naviku toga. Šta je još bitno? Da, znači, taj neki vaš komfort i tako dalje. Znači, ako imate mali stan, vi morate naći neki ćošak gde ćete se vi zavući, da možete da radite. Znači, hvala Bogu, programerima je potreban 1, 2 ili 3 monitora, znači jedan stol, računar, laptop, šta god, i tu se namestite isto slično grafičkim dizajnerima i tako dalje. Znači, to su neke stvari gde se vi morate napraviti neki svoj kutak, gde ćete vi se dobro osjećati. Takođe, taj kutak mora imati određeno osvetljenje, mora imati određeni, kako da kažem, neki ugođaj vama koji će vama odgovarati. I dobre stvari, kada ste kod kuće, vi uvek možete otići na WC kad hoćete, možete da pojedete kad hoćete, možete da skuvate kafu kad hoćete, i ono što je bitno da pazite na svoje zdravlje, jer ako radite baš uvek šta hoćete, nekad i nije dobro. Malo ode u stomak, malo ode u glavobolju i nemojte piti alkohol dok radite, jer može da vam skrene misli sa posla i da napravite neku brlju. Znači, morate imati samodisciplinu. Znači, tu nema nikakve specijalne diskusije. Budite samodisciplinovani. Ako niste samodisciplinovani, naučite da budete samodisciplinovani. Znači, bukvalno upišite u sve podsjetnike na mobilnom telefonu, u kalendare i tako dalje, šta ukoliko sati da se dešava, i pridržavajte se toga. Znači, morate imati tu neku samodisciplinu. Ako ste rešili da ćete raditi od 8 do 4, ujutru u 7 ustajete, razbuđujete se, pijete kafu, okrenete se tamo vamo, izađete na vazduh, par puta udahnete svežeg vazduha, malo radite sklekove, neke vežbe i na posao. Znači, gledajte da uvek ispunite to. To su te neke najbitnije stvari. I to je ta neka disciplina koja kad uđe u vas, nećete imati posle problema i čak će vam biti sastavni deo vašeg života. Tako da to su te neke stvari koje su vam izuzetno bitne, vezane za rad od kuće. Znači, isto tako ja imam određeno vreme kad moram raditi, nekad moram raditi i prekovremeno i produženo, to morate unapred iskomunicirati sa porodicom, nekad ni sami ne znate, pa onda upadnete u taj neki problem gde morate raditi prekovremeno, a niste znali da morate da radite prekovremeno, ali opet ta neka komunikacija može da bude sasvim dobra. I mora biti dobra u suštini da bi se vi mogli uskladiti. I ono što je najbitnije, znači, vaša porodica mora shvatiti vaše radno vreme je od do, i vi ste od tada kao da ste u firmi, kao da ste odsutni od kuće. I to su te neke stvari koje su izuzetno bitne. U toku rada što manje prekidate posao, i to je, ja mislim, to što bih mogao da kažem. I naravno, vaše radno mesto ukrasite onako kako vama prija i kako vam najviše odgovara, da je taj vaš takozvani zen uvek zadovoljen, jer da, i to je nekada potrebno. Tako da, ljudi moji, ako vam je ovaj video pomogao, share, like, subscribe, kliknite na dugmence u obliku zvonceta, pa do sljedećeg viđenja. Pišite dole u komentarima kakvi su vaše iskustva na radu od kuće i šta bih voljeli da dodate ili promenite o tome. Ljudi moji, hvala vam i ćao ste.